Ali odgovor, ko je po vama Nikola Tesla? Pa ja nemam o Nikoli Tesli neko mišljenje, pozitivno nešto. Jeste mu otac bio sveštenik i tako dalje, ali... Ne mislim ja... Za mene veliki čovjek bio Sveti Sava koji je otvarao srpske škole. I zato je srpska država bila najjača. Zato što je imala adekvatnu edukaciju, zahvaljujući Svetom Savi. A Nikola Tesla, moje mišljenje iskreno, da je on bio nadahnut demonima, odnosno opsednut demonima, da pravi tu tehnologiju koja će kasnije da bude zloupotrebljena. Mi da nemamo ovu tehnologiju koju imamo, nivo nemorala na zemlji bi bio mnogo manji. Ti kad ljudima koji imaju velike, koji imaju, ljudima koji su nemoralni, daš velike potencijale, oni se odvaljaju. Ti zahvaljujući današnjoj tehnologiji, najposećeniji i najgledaniji internet sajtovi su porno sajtovi. Mi da nemamo tehnologiju, ne bismo imali porno sajtovi. Porno sajtovi su jedan od najstrašnijih oblika razaranja ljudskih umova. Pornografija. Ja ne znam da li ima nešto strašnije od pornografije. To je kidanje, to je... Tu te demoni razvaljuju, urnišu, odvaljuju, kidaju. To je danas svakome dostupno na izvolite. Deci. Ja znam decu, ja sam se šokirao prošle godine kad se vidio jedna devojčica iz Beograda, ima 8 godina, ona gleda pornografiju. Razumeš? To sam video tako što sam tablet koji je koristila pogledao historiji, razumeš? Devojčica. Devojčica 8 godina. Strašne stvari. Posle šta sam se naslušao u zadnjih par meseci, jer mi ljudi kad sam počeo ove stvari da objavljam šta se radi u debilani, kad su počeli da mi se javlje, razumeš, pa to je da ti se želo da sprevrne. Da viš sa koliko godina oni imaju homoseksualne odnose, sa koliko godina deca u osnovnoj školi. To je da ti se, ali to je nešto što mi ne možemo da sprečujemo. Mislim, mi retki, to može Bog da spreči. Ljude moralna pitanja ne interesuje. Ljude zdravlje njihove dece ne interesuje, ili ni oni ne znaju šta je zdravlje. Oni misle da je zdravlje ne ono što zdravlje jeste. Tako da, ovaj svet puca po svim šavovima. Da Bog ne zadržava sile tame, progutali bi nas. Ovo što mi sad možemo da snijemo ovakvu emisiju, pa to nema nigde na svetu. To je akt Božije milosti. Ovi satanisti bi nas pokidali. Da ti pričaš ovakve stvari, da te gleda ceo svet. Tako da, luda kuća.